I ovim videom prelazim 10.000 pratilaca, pa sam zato rešila da se zahvalim svima receptom za ovu fenomenalnu tortu koja za svaki sastojak stapa u savršenstvo. Već pogađate, super brzo se pravi, nema pečenja, ukus je zaista neodoljiva, vaši nepci će obožavati kremastu teksturu sa komadićima čokolade. Za patišpanj koji se ne peče potrebno je da pomešate mleveni keks, šećer u prahu, kakao, otopljeni margarin i mleko. Ja sam koristila Pionirov mleveni keks, pa sam po tome i nazvala tortu. Kada sve sastojke lepo zamešate, prespite smesu u kalup i poravnite je što bolje sve dok ne bude skroz kompaktna. Sad nam treba fila. U veću čini usipajte slatku pavlaku, mleko i puding koji se sprema bez kuvanja. Sve to lepo umutite dok ne dobijete gustu kremu i dolazimo do ključnog momenta. Narendajte čokoladu ili još bolje sastružite nožem da dobijete fine čokoladne spiralice, dodajte krem i najnežnije promešajte špatulom. Za kraj obavezno ubacite čašu kisele pavlake i stvorili ste ukus koji će svi obožavati i prepričavati. Kremu sipajte preko patišpanje i lepo je poravnajte. Glazura je klasična, otopljena čokolada u malo mleka, što veći procenat kakao u čokoladi bolje je. Pionirku dobro ohladite, a kako god da je servirate odlepit će svi kada je probaju zbog harmonije ukusa u svakom zalogaju. Još jednom hvala što me pratite.